Magični napitak pneumatika. Svakoga ima kod svoje kuće. Resetuje nervni sistem i aktivira parasimpatikus saveznika pneumatika. Magični napitak pneumatika postoji drevni napitak, star koliko i sama gnoza. Pominju ga svete knjige, koriste ga mistici, znaju ga inicijati. Ovaj napitak smiruje nervni sistem, pomaže u kundalini procesu, razbija stres i napetost. I, najvažnije, hrani pneumu. Šta je taj napitak? Kako ga pripremiti? Kada ga piti? Zašto je toliko moćan? Otkrivam ti danas sve tajne drevnog napitka pneumatika. Napitak koji su koristili inicijati vekovima. Napitak koji budi pneumu. Napitak koji te vraća kući. Napitak koji te oslobađa. Napitak koji te isceljuje. Napitak koji te povezuje sa izvorom. Gledaj do kraja. Ako si na putu buđenja, znaš ove simptome. Nervni sistem gori, kundalini čisti, ali telo boli. Stres, napetost, nesanica. Ne može da se smiri, srce lupa, ruke drhte, energija teče, ali telo se bori. Zašto? Jer telo nije naviklo na toliku svetlost. Jer nervni sistem nije spreman za toliku energiju. Treba mu pomoć, treba mu hrana. Ne bilo kakva hrana, već duhovna hrana. Hrana koja smiruje, hrani i leči. Hrana koja podržava proces. Hrana koja olakšava tranziciju. Hrana koja hrani pneumu dok telo prolazi kroz transformaciju. I ta hrana postoji, otkrivam ti je sada. Taj napitak je mleko i med. Da, čuo si dobro. Obično mleko, obični med, ali neobična kombinacija. Ovo nije slučajno. Biblija pominje zemlju u kojoj teče mleko i med. To nije geografija, to je stanje svesti. Gnostici su znali, inicijati su znali, pneumatici su znali. Mleko i med, napitak pneume. Napitak koji hrani dušu i smiruje telo. Napitak koji su koristili vekovima. Napitak koji budi pneumu, napitak koji vraća kući, napitak koji leči nervni sistem, napitak koji podržava kundalini proces, napitak koji te povezuje sa izvorom. Hajde da vidimo zašto ovo radi. Mleko. Sadrži triptofan, aminokiselinu koja se pretvara u serotonin i melatonin. Serotonin šjanejši mir, sreća, stabilnost. Melatonin šjamađjam san, oporavak, regeneracija. Mleko smiruje nervni sistem. Med. Sadrži glukozu koja pomaže triptofanu da pređe krvno-moždanu barijeru. Med hrani mozak. Med daje energiju bez stresa. Med je prirodni adaptogen. Zajedno, mleko i med su savršena kombinacija. Mleko donosi smirenje. Med donosi energiju. Zajedno podržavaju nervni sistem u kundalini procesu. Ovo je nauka. Ovo je drevnost. Ovo radi. Ali to nije sve. Postoji i duhovni razlog. Mleko, simbol majke, hrane, nege. U gnostičkoj tradiciji mleko je Sofija, božanska majka. Med, simbol svetlosti, slatkoće, božanske milosti. U drevnim misterijama med je hrana inicijata. Mleko i med, spoj majke i svetlosti. Spoj nege i milosti. Spoj zemlje i neba. Kada piješ mleko i med, ne piješ samo napitak. Piješ simbol, piješ arhetip, piješ gnosis, piješ drevnu mudrost, piješ božansku milost, piješ spoj majke i svetlosti, piješ drevnu tajnu, piješ božansku hranu, piješ put kući, piješ svetlost. Kako pripremiti? Jednostavno. Zagri šolju mleka. Ne kuvaj, samo zagri. Dodaj 1 do 2 kašičice prirodnog meda, promešaj. Pij polako svesno, kada piti, uveče pre spavanja, za mir i san. Ujutru na prazan stomak, za smirenost tokom dana. Kada god osjećaš stres, napetost, kundalini simptome. Važno, koristi prirodan med, ne industrijski. Koristi kvalitetno mleko, organski ako možeš. Pij sa namerom. Ovo nije samo piće. Ovo je ritual. Ovo je praksa. Ovo je put. Ovo je gnosis u šolji. Ovo je drevna mudrost u napitku. Ovo je Sofija i svetlost u jednom. Ja lično koristim ovo godinama, još od kako sam radio sungazing, sigurno gledanje u sunce. Ovaj magični napitak sam nazvao medeno mleko. Kada kundalini gori prejako, mleko i med. Kada nervni sistem ne može da se smiri, mleko i med. Kada ne može da spava, mleko i med. Deluje. Svaki put. Ne zato što je placebo, već zato što je drevna mudrost.
Zato što su inicijati znali šta rade. Zato što je ovo hrana pneume. Zato što je ovo put kući. Zato što je ovo gnosis. Zato što je ovo istina. Zato što je ovo Sofija. Zato što je ovo svetlost. Zato što je ovo Tei. Ja i Otac jedno smo. Sljedeći put kada osjećaš stres, napetost, kundalini simptome, ne posegni prvo za lekovima. Lekove ostavi za kasnije. Ne posegni za alkoholom. Posegni za mlekom i medom. Ovaj napitak mudrosti pokreće parasimpatički sistem koji je zadužen za vaš mir, evoluciju, rast, varenje, odmor i pomoć zdravstvenom sistemu. Drevni napitak koji svako ima kod kuće. Ne morate ići po šumama, gorama, planinama da ga tražite. Napitak pneumatika duhovnih ljudi. Napitak zemlje u kojoj teče mleko i med. Jer ta zemlja nije negdje daleko. Ta zemlja je u tebi. Ja i Otac jedno smo. Probaj večeras, zagrij mleko, dodaj med, pij polako i osjeti kako se nervni sistem smiruje, kako pneuma diše, kako telo prihvata svetlost. To je dovoljno. To je sve što ti treba. Ovo je put kući, ovo je put ka sebi, ovo je put ka izvoru, ovo je put ka svetlosti, ovo je put ka istini, ovo je put ka gnoze, ja i Otac jedno smo. Gnoza i uvid, Miroslav Kiš.